Srednjoškolski centar u Staroj Pazovi, u okviru kojeg se nalaze tri srednje škole, u samom je centru mesta. Ima dva ulaza i teško je evidentirati ulaske osoba koje nisu učenici ili zaposleni u školi. Deca kad su u osnovnoj školi, jasno je ko je učenik u odnosu na neku osobu koja će doći sa strane, koja je već odrasla. Kod nas su učenici već odrasli, tako da je nekad teško, tri škole su na jednom mestu, nekad je teško razdvojiti da li je to učenik jedne od ove tri škole ili nije. Dešava se tu svašta, naročito u večernjim satima, kažem od 3 sata kada sad već padne mrak do uveče. Nije, da kažem, samo fizička bezbednost ugrožena, ugrožene su deca i od nekih supstanci, da tako kažem, koje nisu dozvoljene i za koje mi eventualno imamo pretpostavku da se ovde donose. Video nadzor postavljen je samo u delu zgrade koji koristi gimnazija, ali sistem nije uvezan sa policijom. Mi ne gledamo direktno sada, konkretno, nego u slučaju kad se nešto desi, onda vratimo snimak i vidimo šta se u stvari desilo, ko je krivac, ako je neka šteta u pitanju ili ako je neki incident, šta se tu u stvari desilo. Dosadašnje iskustvo je pokazalo da je video nadzor dobar kao preventivna mera, jer se mnogi drugačije ponašaju kada znaju da ih snima kamera, ali opet nedovoljan za potpunu bezbednost. Incidenti nisu česti, ali kako bi se na vreme sprečili, neophodno je profesionalno fizičko obezbeđenje. Nastavnici nisu obučeni da reaguju u određenim situacijama. Znači da ako se desi neka tuča, ja ne znam kako bi nastavnica neka mogla da razdvoji, da uleti u tuču ili već da postupi na neki način da spreči taj incident. Vršnjačko nasilje među pazovačkim srednjoškolcima nije rasprostranjeno, ali opasnosti vrebaju sa ulice.